dan. Dobar dan, Tatjana. Stigla si. Vidi tvoji omiljeni kolači. Ali moraš nešto prvo da ručiš. Ne mogu. Kako ne možeš? Ceo dan ništa nisi jela. Ja nisam gladna. I zašto me ne pustiš? Kako to razgovaraš s majkom? Šta je s tobom? Ma dobro, pusti je, molim te, nervozna je zbog škole. Jesi odgovarala francuski? Ne. Kako ne? A gospođa Nikolić mi je obećala da će zamoliti Miloševićku da te prozove. Da popraviš tu jedinicu. 2 jedinice si naređala. Pa šta to kriješ od mene? A šta imam da krijem? Samo me zapitkuješ u školi. Kad budem odgovarala, znaćeš. Ja ne znam šta je sa njom. Samo plače i toliko je nervozna da ne smem ništa da je pitam. Mnogo je puštaš. To je zato što je do sada oduvek bila dobra. Došlo vreme da se roditelji plaše dece, a ne deca roditelja. Jesi li čuo da se advokat Tomić ženi? I to baš danas. Nekom Beograđankom bez miraza. Sigurno je mnogo voli. Dobar dan. Dobar dan, Tatjana. Stigla si. Vidi tvoji omiljeni kolači. Ali moraš nešto prvo da ručiš. Ne mogu. Kako ne možeš? Ceo dan ništa nisi jela. Ja nisam gladna. I zašto me ne pustiš? Kako to razgovaraš s majkom? Šta je s tobom? Ma dobro, pusti je, molim te, nervozna je zbog škole. Jesi odgovarala francuski? Ne. Kako ne? A gospođa Nikolić mi je obećala da će zamoliti Miloševićku da te prozove. Da popraviš tu jedinicu. 2 jedinice si naređala. Pa šta to kriješ od mene? A šta imam da krijem? Samo me zapitkuješ u školi. Kad budem odgovarala, znaćeš. Ja ne znam šta je sa njom. Samo plače i toliko je nervozna da ne smem ništa da je pitam. Mnogo je puštaš. To je zato što je do sada oduvek bila dobra. Došlo vreme da se roditelji plaše dece, a ne deca roditelja. Jesi li čuo da se advokat Tomić ženi? I to baš danas. Nekom Beograđankom bez miraza. Sigurno je mnogo voli.